Gradskom Crvenom krstu i njegovim saradnicima javio se veliki broj volontera, kojih ima skoro koliko i Novosađana kojima je u ovoj situaciji potrebna pomoć. Volonterima Crvenog krsta, koji ovih dana pomažu pre svega starijim sugrađanima i svojim korisnicima u nabavci i dostavljanju svega onog što im je potrebno, pridružuju se i druge društveno odgovorne organizacije i preduzeća. Mi došli smo na ideju da pokrenemo praktično call centar gde ćemo starim sugrađanima pomagati u nabavci namirnica, lekova, u šetanju kućnih ljubimaca. I onda smo pre dva dana se sastali sa Crvenim krstom i odlučili da Crveni krst i naš call centar praktično ujedinimo napore, da razmenjujemo spiskove, pošto njihovi volonteri ne rade tu uslugu, da kažem, šetanja kućnih ljubimaca, to radi samo naš call centar. Mislimo da je to jako važno, jer prosto koliko ova situacija potraje, a sigurno će najmanje 6 nedelja trajati. Plašimo se da će neki vlasnici kućnih ljubimaca jednostavno ih izbacivati na ulicu, neće moći da se brinu o njima i da ih šetaju. Želimo to da preveniramo iz bezbednostnih, iz higijenskih razloga, u krajnjoj liniji pre svega iz humanih razloga. Ohrabrujuće je, kako istakao, da se u ovoj situaciji javio skoro onoliki broj volontera koliko ima i ljudi kojima je potrebna pomoć. Novi Sad je tu negde pokazao ono svoje najlepše lice i da ta titula da je najhumaniji grad u bivšoj Jugoslaviji dalje stoji. Pa imamo u ovom momentu, sada sam gledao tabelu, preko 100 i volontera i preko 100 lica koje su zatražila pomoć, s tim što smo ih mi već spajali sa njihovim volonterima i oni praktično već svako od njih ima svog, da kažem, privatnog volontera koji živi u njihovom kvartu. Kako bi rasteretili call centre, ovih dana očekuju aktivnije uključivanje i organizaciju predsednika kućnih saveta. To ono što mi očekujemo, razgovarao sam danas sa Crvenim krstom, je da narednih dana se ta stvar malo decentralizuje, dakle da sami u samim zgradama predsednici kućnih saveta, ljudi koji žele da pomognu, da organizuju pomoć u samim zgradama, da se malo rasterete ova dva call centra, znači call centar Core Media i call centar Crvenog krsta, ali smo mi bili tu i Crveni krst i mi da primimo taj neki prvi udar dok se još ljudi nisu snašli u zgradama i vidimo da sad ima veliki broj ljudi iz inostranstva koji je došao, koji se nalazi u samoizolaciji. Prosto sve te neke stvari će se menjati iz dana u dan. Donacije restorana i catering agencija koje su ponudile pomoć u hrani biće, kako je rekao, prosleđene beskućnicima koji se, prema njegovim rečima, smeštaju na jedno mesto kako ne bi predstavljali zdravstveni rizik za sebe i za ostale sugrađane.